Brojne ličnosti sa domaće javne scene, predstavnici društveno-političkog života i uspešni sportisti pokazali su da su verni ne samo čitaoci, već i prijatelji dnevnog lista Alo. Glavni i odgovorni urednik dnevnog lista Alo, Duško Vukajlović, zahvalio se na čestitkama i dobrim željama. Evo neki moj večeras utisak je ovde, mislim da je Descartes rekao, mislim dakle postojim. A ja bih to parafrazirao u nisam sam dakle postojim. A večeras ovde nisam sam, vidite koliko ljudi, koliko je prijatelja, oni koji prate Alo novine svih ovih 11 godina, koji sarađuju s nama, koji nas vole, i kad imamo ovoliko prijatelja znači da smo bogati, uspešni, najbolji. Vukajlović je poručio da će dnevni list Alo i u budućnosti nastaviti dobru saradnju sa svojim čitaocima. Obećavamo čitaocima da ćemo narednih godina biti još bolji, da nam se uvek javljaju da sa pohvalama, ali naravno i sa kritikama, sa svim dobronamernim sugestijama, mi smo tu da pomognemo koliko možemo. Mnogobrojni gosti uživali su u dobroj atmosferi, uz pesmu, igru i mnogo dobrog raspoloženja.